hodí 200 kg od karáše. Dve prščina po 30 kg. No kvoje kažeš, novinar li? Ajde. Ovo što ti kaže. Dobro. Te tu ozavivamo, vidim da ne uzebnu, raniš. Hajde, da uđemo. Tuva brašno. Hajde, ja ću se. Hajde. Tuva brašno, tuva korito voda. Uva... Dedo, šta se desilo danas? Nema ih svinje? Nema od karaše. Koliko si imao, dedo? A? Koliko si imao svinje? Tuva 200 kila svinja je bila gore u košaru. Gde mi je gore su bila prašćina. Koliko prašćina? Dve. 10 sam prodal, dve ostaje da ih čuvam za domazluk. Da mazlak da ih čuvam. E, dodaš. A 10 sam prodao. 5 puti se prasi. Sad u štruji, da ju ranim, da bude. A ova će rastu, po 30 kila. I kad su došli, dodo? Jutro. Jučera su dodili, ja jučera ne dado. Pa je dodila milicija. Ti im juče nisi dao? Nisam dao juče. Nisu bili tu, sin ne je bil tu, ja nisam dao. I včera, jutro, došao rano. I tako. Hajde, dedo, izađi da ne stojiš tu. E? Dedo, ti si se uznemirio. Ej, sine, ej! Nije lako, ej! U pekare ide sin, kupujem lep otpad. Otpada. Da ih ranim, da ih čuvam. E? Koliko ih vremena čuvaš? A? Koliko ih vremena čuvaš? 5 godine, 5 puti se prasi. Ta, a prašćina to 5-4 meseca. Tuga? Čuvam. Tuga? A? Tuga, kažem, tuga. E. Muće golame sine. Ne mi teško, razbolelo, boljke su, ja razumijem, svestan sam. Prekarao sam i Bugar, i Rus, i Nemci, i Ustaši, i Četnici, i kvakvi već. Ovakvo prilijeće do današnjo vreme pri nas nije se dogodilo nikad u životu. A ne mi što je bolka, bolka, ja razumijem. Uništavuđi bolesne, uništavuđi jako. Nema se nju. Ali zašto ti karu na Mirka u klanicu da bude? Pa idi sada vadi bilet u ambulantu, pa da odneseš bilet na Mirka. A zašto njim karaju tam? Direktor ambulante ima u Leskovac, u Leskovac ima klanicu. Zašto ti karaju? A ako bolka, ja razumem, ti svestan sam da uništava ga, uništava se i gotovo, nema bolest, takva i to. Ali zašto ti ne davaju, to su ti doktori učili, kad ih pregleda da je ispravno. Ostaje si mi meso, ostaje na onaj jok, od karu ne davati ništa. Ti si hteo da ostanu kod tebe i da ih zakolješ? Da ih zakoljem be, ispravno doktori da pregledu. Uzimaše krv, dado po 300 dinara za menđuše da njim turiše. I ono da i kažem dobro. Da. Da li je ta naknada pravična što vam daju par? Ja ne znam da li će daju, da li neće. Da, da će vam novac. Ne znam, to ne mogu,
Da garantujem, to ne mogu. Ima, tačno se zna za prasad koliko za... Dobro. Milo me, ako platu je dobro, ako ne platu. Halal neka je. Nisam protivan što su uništava. Ali zašto sam protivan što da ji teraju njima men da ne dedu već 5 godina ju čuvam. 3-4 meseca prašćina čuvam. Da ne zakoljem prase da imam da ručam. Unuci, ja, u moje godine šušpe to prva samo luk da jedem. Ej, a dim primirka da kupim. Sad će mi guzne džabe, a dim da mu platim posle miljardarku kilo mesa. Koliko godina imate, dedo? A? Koliko godina imate? 91. I šta imate, svinje čuvate, šta još? Pa nemam svinje, od karaša počuvam. Da, šta čuvate još? Čuvam jednu kravu i 5 ovce. I te kokošiće tu. 2 sina, 2 snaje, 5 unučeta, 2 para unučeta. Tako, je to čuvam. Dobro. Dedo, znam da vam je teško. Ja sam zato... Ako me razumeš, ne mi je teško što... Ne mi je teško što je ne vrču, to su u tije doktori učili. Što? Hoćete da zatvorite, dedo? Nema kvo da zatvaram, pa više. Kad budu dozvolili ponovo da čuvate, vi ćete čuvati. A će, gotovo, ja sam dočuvao više. Mladi kadar neće da čuva niko i ništa. Nema se lažem. Nema, neće niko. Dedo, drži se, dedo. Drži se. A ovdje su mi bili prasci. A tu su bili prasci? Ovdje su mi. Tu sam mi čuvao, posle sam mi ovdje prebacio. A tu šta je? Prebacio sam mi tu odi za hladnoću. A-a. Za utoplu. Tu su bili prasci? Te tu su bili prasci, 10 prasci su. 10? Nisam prodao, ta sam 2 ostavio da ju čuvam za domazlog. E? Imate kravu, evo. Kravu, jednu. To je sve. Ne sam zaostal još te, još ako sam u godine, ne sam zaostal još, još sam svestan, svestan sam podim mladiti. Jesi, dedo, jesi. Prekaral sam. Bil sam tu iz Bugari, iz Rusi, iz Nemci, i Četnici, i Partizani, i sve sam bio. Prekarali, preživio. Ali ovo čudo nisam vidio.